Pozdrav! U ovom tutorialu ću pokazati kako da instalirate prevod za vašu Joomla na srpski ili bilo koji drugi jezik i šta će vam se tačno prevesti na sajtu. Pre svega prevod treba da skinete, znači idite na sajt joomlasrbija.com i s desne strane će vam stajati prevod za vašu Joomla 151725, nebitno, znači ćete se i skinite najnoviju verziju prevoda za vašu Joomla. Mi ćemo skinuti, znači posljednja verzija 1.5.19 za sajt i za administrativni deo sajta. Dakle, instalirate isto kao i temu. Pre samog podešavanja objasnit ću vam šta se jednostavno prevodi sa prevodom. Dakle, neće oni vama prevesti ime članka i tekst u vašem članku koji je na nekom jeziku, nego će prevesti kada je posljednji put recimo updateovan članak, kada je napisan, ko je napisao. Onda recimo neće vam prevesti anketu i opcije za glasanje, nego će prevesti ono što je deo sistema, a to je glasaj i rezultati. Recimo prevešće vam ko je trenutno online, ali neće prevesti samo ime modula kako ste mu vi dali. To dakle morate sami promeniti i menja jednostavne sistemske stvari. Sad ćete i vidjeti kada podesimo. Pogledajte, trenutno se izmenilo korisničko ime lozinka i jednostavno ono što je deo sistema. Pogledajte, možete pogledati i sami, ali se nisu izmenili imena modula. Evo, to ćemo sad izmeniti da pokažemo. To je što se tiče prevoda sajta i naravno prevod administrativnog dijela sajta. Pardon. I ovo je ćirilica. Dakle, možete skinuti i latinicu i ćirilicu. Link će vam stajati u opisu klipa. To bi bilo što se tiče prevoda sajta. Hvala.